Imenovani šef diplomatije Evropske unije, Josep Borel, kaže da dijalog Beograda i Prištine predugo traje. On dodaje da se trenutno stanje ne može nastaviti i da se mora postići sporazum, na čemu će se on snažno angažovati, a prvo će posetiti Prištinu jer, kaže, Srbiju već dobro poznaje. Jedna stvar je jasna, Kosovo i Srbija moraju da postignu sporazum. To je važno, uradit ću sve što mogu kako bih ispunio ovaj prioritet, izjavio je Borel. Josep Borel je pred spoljnopolitičkim odborom Evropskog parlamenta poručio da dijalog Beograda i Prištine mora biti nastavljen. Kosovo mora da povuče takse, a Srbija da se angažuje potpuno u dubokom i iskrenom dijalogu, ocenio je Borel. Na pitanje da li će kredibilitet i integritet njegove politike u dijalogu Beograda i Prištine biti doveden u pitanje zbog pozicije Španije, koja ne priznaje nezavisnost Kosova, Borel kaže da iako se zemlje članice razlikuju po pitanju priznanja, one su ujedinjene u svom angažmanu na rešavanju problema. Ako Kina, Indija i Rusija ne priznaju Kosovo, Kosovo neće biti država, zato moramo da radimo kako bi se razgovori nastavili, poručio je Borel. Dosadašnji šef diplomatije Španije je dodao da dobro poznaje Srbiju, a da na Kosovu nikada nije bio iz očiglednih razloga. Zato će moja prva poseta biti Prištini, najavio je Borel. On je zaključio da Evropska unija ne može biti geostrateška sila ukoliko prvo ne reši problem u njenom neposrednom okruženju.